Ćao ljudi, ja sam Sanja i dobrodošli na moj YouTube kanal. Za danas sam vam pripremila favorite i to iz svih mogućih kategorija, tako da bit će malo čudniji, dakle neće biti nešto baš onako standardno, pa ukoliko vas to interesuje, ostanite do kraja uz ovaj video. Kao što vidite, ja sam ovde pripremila punu ovu moju taperverčiniju svega i svačega. Dakle, ovo su stvari koje sam stvarno volela u poslednjih mesec dana, u kojima sam jako uživala i koje sam pa koristila, ako ne svakodnevno, svaki put kada bi trebalo to da se koristi, ja sam to koristila. Tako da, zaista, za sve ove stvari mogu da kažem da su, što se mene tiče, pun pogodak. Sada ovde ima i šminke, i hrane, i čajeva, i knjiga, i, boga pitaj, znači šta sam ja sve ovde skupila, ali nekako mi se činilo interesantno da stavim sve na jedno mesto, pa nadam se da će i vama to biti negde interesantno. Krenut ćemo naravno od šminke. Ja moram da kažem da je Anastasia Beverly Hills, njene senke, odnosno formula tih senki, da je nešto što sam ja najbolje u životu probala. Ne može da se meri sa Hudom, ne može da se meri sa Too Facedom. Sada sam neko vreme koristila ih sve zajedno i nekako sam ih poredila. Gledala sam čak i neke recenzije i nekako ne da mi se čini, nego sam 100% sigurna da su ove senke, da je njihova formula najkvalitetnija, da su najputerastije, da su najpigmentovanije i da uopšte nisu suve, što nije slučaj sa Hudom i sa Too Facedom. Da me pogrešno ne razumete, zaista ok su palete i mnogo volim da se šminkam i Hudom i onom mojom čokoladnom paletom koja sam već pokazala u onom videu mini kolekcija šminke. Međutim, ovo je nešto što je za mene prva liga. Vidite da sam već poprilično ih i potrošila, tako da, s obzirom na to da je ova paleta mnogo jeftinija od Hudinih paleta, zaista vam preporučujem da pazarite ovo, uložit ćete novac u jako dobar kvalitet, svaka čast za ove senke. Prošlog meseca sam stalno bojila noktiće u ovu boju i ovaj lak, čak mislim da mi je neko i u komentarima da me neko pitao koji lak to imam na noktima. Upravo je u pitanju ovaj Flormar lak i to je nijansa 406 Dark Red. Ovo su jako jeftini, odnosno povoljni lakovi, oko 100-200 dinara, a zaista su odlični. Još ako na to stavite neki top coat, kao što je na primjer Sash Wit iz Aleksandra Cosmetics, vi nemate da brinete. Dakle, stvarno lak u kojem sam uživala. Ovo je nešto novo što sam probala. U pitanju je italijanska kozmetika koju možete naći samo odnosno to je italijanska kozmetika za kosu koju možete naći samo u profesionalnim frizerskim salonima. Ovo je nešto što je meni moja sestra poklonila i ona kad bi htjela bila bi jako dobar influencer, jer je jako dobra u nalaženju nekih novih proizvoda, a o cipelama da vam ne pričam. Dakle, cipele kada ubode uvek je pitam koje cipele da kupim, ali neće, pa to ti je. U svakom slučaju, ovo je balzam za kosu koji je jako dobar. On u sebi sadrži ludila neka. Ja sad neću ovde da vam čitam naširoko i nadugačko, ali u pitanju je potpuno biljni preparat koji zaista preporodi vašu kosu. Ja sam ga koristila do sada 3 puta i mnogo mi se dopao. Od kad sam ga dobila, koristim ga svakodnevno, tako da svaka čast neki, ovo je odlična stvar. Da li još imam ovde nešto? Da, kada je u pitanju kosa, koristila sam redovno Provoke šampon i mogu da vam ga bez ikakvih problema preporučim. Šampon je odličan, ne isušuje kosu, naravno da morate staviti neki balzam posle, ali uopšte ne isušuje kosu, u tom smislu da će vam biti slamasta. Boju koju ovaj šampon ostavlja je zaista dobra, ubije žutilo, pramenovi ili vaša boja su onako setkasti, hladno plavi. Ukoliko to želite od vaše kose, ovo nije loše, ovo nije loš uopšte šampon. Ja sam dugo koristila Matrixov, ovo sam kupila u Liliju, ovo je u pitanju Provoke
marka i platila sam ga negde oko 600 dinara, on je tada bio na sniženju, dobijate 200 ml, dakle mala je količina šampona koju dobijate, ali s obzirom na to da koristite svako drugo šamponiranje i da ga koristite samo jednom, dakle ne šamponirate više puta kosu, verujem da će vam dugo trajati. Sledeće, dakle to je to što se tiče tih stvari. Sada moram da vam pokažem nešto, ajde pričamo na hranu, da li se slažete ili ne, ili ajde još da vam pokažem ovo čudo za kosu. Mnogi od vas me pitaju što u komentarima, što ovako uživo, kako dobijam ove lokne i da li je u pitanju moja prirodna kosa. Moja kosa je jako zahvalna zato što i kada je uloknem i kada je ispravim ona takva ostane i negde je kada je samo osušim onako prirodno talasast, ali je prilično elektrisana. Ovo je nešto što ja koristim bukvalno posle svakog pranja kose, u pitanju je Figaro Roventin i to je iz neke one kolekcije Elite Model Look. Dakle, u pitanju je ovaj Figaro koji na izgled ne izgleda, sad ne znam ti nija kako, i velika je mana takođe što je on uzak, dakle nije onako fino širok da može da pravi one široke lokne. Međutim, šta ja radim? Ja uopšte ne koristim ovu štipaljku. Moj Miloš je meni davnih dana preporučio da ja skinem ovo, ali ja ne mogu uopšte da dođem do te štipaljke da je skinem. Uzem pramen kose, veći pramen kose i samo ga namotam na kako se zove, na ovaj Figaro, tako da na taj način napravim loknu, držim negde od 5 do 8 sekundi i pustim i dobijem loknu, tako da u svakom slučaju ovo je nešto što nije uopšte bilo skupo, bilo je mislim oko 2000 dinara, a koristim ga godinama već i koristim ga posle svakog bukvalno pranja kosa, dakle ovo je nešto što je meni normalna kao kosa, tako da eto. To je što se tiče kose. Sada, što se tiče knjige, ja ću vam pustiti ovih dana, možda sam već pustila, možda će ići knjige koje su meni pomogle kada je u pitanju anksioznost, kada je u pitanju panika, kada je u pitanju uopšte rad na sebi, ali moram da izdvojim jednog autora koji je meni jako prijao i koji je meni dosta toga uticao je u stvari da promenim pogled na svet. U pitanju je Alberto Villoldo, ovaj put vam preporučujem Sanjati odvažno. Kažem vam nekako šire i više o knjigama ću vam pričati, ili sam već pričala, nisam sigurna da li sam pustila taj video, ali ovo je svakako nešto ukoliko ste u potrazi za odgovorima, a niste ih našli, ukoliko onako želite malo da idete šire u odnosu na logično i racionalno, onda vam preporučujem ovog divnog autora, punog duše i punog dobre namere, tako da ja sam se potpuno pronašla u njegovim knjigama i on je moj, pa ja sam mogu da kažem, omiljeni autor posle svega što sam do sada pročitala, tako da čekaju me još neke njegove knjige i jako sam srećna, već se radujem da krenem da ih čitam. Ovo je nešto što je meni mnogo toga objasnilo. Idemo dalje. Kada vam muž hrče i kada ne možete da spavate, može da dođe do ozbiljnih bračnih problema. Vi možete da spavate odvojeno, tada pati i ljubav, pati i seks, pati i sve ostalo. Zato je jako važno da ili on nekako to sredi, znači šta sad, da se pronađe problem i uzrok hrkanja, ili da vi stavite ove neke čepove. Ja sam tragala za dobrim čepovima za uši, ljudi moji, ja vam ne mogu da opišem. Ja sam probala sve moguće, i silikon, i sunđer, i one neke, ne znam, plastične i čuda božije, međutim ništa to meni nije pomagalo. Jedno vreme sam bila jako netolerantna na bilo koje, na najsitnije zvuke, smetalo me, imala sam jako lak san, međutim onda sam pronašla čepove koji su neefikasni, nego sam sigurna kada su meni učinili da mi utišaju buku tako da ja mogu da spavam, onda zaista ovo mogu da vam preporučim. Kupovala sam ih već sada na desetine, tako da zaista kažem, bez rezerve mogu da vam preporučim. Ja sam, pre nego što smo se preselili ovde, živjela u blokovima gde je onako poprilično bučno sa svih strana i tada sam ih i pronašla. U pitanju su Doctor's Anatomic Silicone Earplugs. Ovo su čepovi, ja sam ih spakovala u ovu, i sačuvala sam ovu ambalažu
ambalažu da vam pokažem kako ona izgleda. U pitanju su čepovi, vi dobijete ovako 2 narandžasta silikonska kružića koje možete da stavite u vaš ušni kanal, mislim u uvo, ne sada da ga previše, već imate tamo napisano kako se koristi i on se prilagodi vašoj školjki i na taj način zaista nekako zvuk koji iritira ne dolazi do vas. I to je nešto što je, pa mogu da kažem, uticalo pozitivno i čak na naš brak, zato što sad, mislim, bez problema spavamo, Milan se ne opterećuje da li će da me probudi, a ja se ne opterećujem da li će on da hrče, tako da stvarno bombonica, ljudi, znači ako imate tih problema, ja vam zaista od srca ovo preporučujem. Imate da ih nađete, znam, u apotekama Oaza i mislim da ne znam gde još, ali u svakom slučaju ostavit ću vam link dole ukoliko budete želeli da pogledate. Ono što takođe hoću da pomenem jeste serija. Ja sam pratila seriju Afera, već sezone koliko ih je bilo, međutim, desila se ova poslednja sezona koja je zaista imala svoje uspone i padove. Na kraju moram da priznam da mi je palo u očima, zato što sam u jednom trenutku zaista pomislila da će da se negde na sredini sezone, da će stvar onako da ide fino, da dobije neki smisao, ali na kraju se ispostavilo da je to jedna onako naivna priča. Tako da, ne znam, serija je odlična, prve 3 sezone, ja mislim, već kasnije, odnosno, mislim, prve 4 sezone, već kasnije gubi negde svoj smisao, ali u svakom slučaju vredi je pogledati kada sam ja u pitanju. I još jedna serija koju ne smem da zaboravim, u pitanju je Years and Years, ja ne znam da li sam pominjala, ako jesam, izvinite, ako ne, obavezno pogledajte tu seriju. I film koji sam gledala jeste Joker, odličan je, ja sam, ono što ja kažem, Batman virgin, znači nisam gledala ni jednog Batmana, ali mi je taj lik Jokera uvijek negde bio interesantan, pošto znate da volim da se bavim psihologijom, ja bih tako voljela da tako pričam, tako s tim ljudima koji imaju tako, ja ne bih njih nazvala mentalnih bolesnici, ako ja jako te ljude uvažavam. Sad to nebitno, ali u svakom slučaju film je odličan, dobar je, negde mi je najupečatljivije bilo to da su osobe kao što je Joker, žrtve društva, tako da i žrtve sistema, nedovoljno razvijenog sistema, tako da onako ima dobru i poruku u film, a i onako je vrlo intenzivan, tako da preporučujem da ga pogledate. Gledala sam i Grdanu sa mojim koleginicama sa posla i Grdana je mnogo slatka, znači baš je onako fino, mada je nekako malo da je više zlica bi mi odgovaralo, ovako je nekako Grdana mi je bila previše slatkica. Ono što je ostalo jesu neki slatkiši i neka pića, dakle ono što smo Milan i ja zaista obožavali u poslednjih nekoliko nedelja. Milan i ja smo kao pali sa Marsa i otkrili smo Lidl u poslednjih, ne znam, nekoliko nedelja i stvarno smo svašta nešto probali i ukoliko hoćete to, na primjer, da čujete, mada smo sad sve i pojeli, mada mogu vam slike, ne znam, pokazati šta nam se to zaista dopalo, šta ne, možete, eto, na primjer, da mi komentarišete, ja ću vam to rado snimiti. Ono što smo otkrili kao pravo blago jesu ove tamne čokolade sa celim zrnom lešnika, njihove, ja ne znam kako se zovu, Finkarde. Dakle, u pitanju je čokolada sa 80% kaka sa celim lešnicima, ovo je uživanje jesti, svaka im čast i pritom uopšte nisu skupe, tako da ove čokolade su, mislim, imamo ih još tamo natrpanih, kao hrčci smo, nešto u čemu smo uživali, samo smo otvarali, umakali, u pitanju ova njihova salsa dip, ova je medium, a imamo i ljutu, i ova medium onako taman ljutnja koliko treba, unutra su vam zaista komadi paprike, paradajza, stvarno je milina, mislim da košta ovih 315 grama oko 200 i nešto dinara, tako da smo mi ovo otvarali, umakali sve živo, znači što smo jeli, umakali smo u ovo, tako da i ovo sa razlogom je u ovom videu, isto smo naravno kupili u Lidlu.
Ukoliko ste ljubitelji dobre kafe, ja stvarno moram da vam preporučim Dolce Gusto. Vrlo je jednostavno za korišćenje i zaista kafe su jako kvalitetne, intenzivnog ukusa, bukvalno možete da pronađete šta god hoćete ukoliko volite kafe sa puno mleka, sa malo mleka, intenzivnije, slabije, čokoladnije, vanilastije i tako dalje. Dolce Gusto je stvarno nešto što je remek delo. Mi smo ranije pre imali neke silne te aparate za kafu, međutim ništa ne može da priđe ovome. Stvarno je uživanje piti Dolce i svaka čast na tome. I na kraju ću još da vam pokažem moj omiljeni čaj za prethodnih mesec dana. U pitanju je đumbir i limun. To je kombinacija kojoj se ja klanjam, koju ja obožavam i koja je meni, ne znam, to ljutkasto i kiselo, ja nemam reči. Ovo je čaj koji obožavam, dakle, to je tekane. I obično prijem pred spavanje, tako da sve preporuke za ovaj čajić divanje. Eto, toliko za ovaj video, ja se nadam da vam se ovako ovo dopalo, jeste, kažem vam, malo čudno, ali prosto više mi dosadilo, nije da mi dosadilo, ali nekako mislim da volela sam da vam pokažem sve ono što sam zaista koristila u proteklih mesec dana i stvarno ono u čemu sam uživala. Tako da eto, ukoliko vam se ovaj video dopao ili hoćete još ovakvih videa na mesečnom nivou, ja vas molim da lajkujete ovaj video i da mi komentarišete dole. Približava nam se tih 1000 pratilaca, mnogo vam hvala na tome. Spremam vam poklončić koji će biti onako vrlo će pokazivati, vrlo će biti odraz onoga što radim i čime se ovaj kanal bavi, tako da eto, ostanite uz ovaj kanal i bit će eto uskoro jedno malo poklanjanje. Tako da eto, ukoliko se niste prijavili do sada na moj kanal, ja vas molim da to učinite, da me podržite na taj način, da posetite moj Instagram profil koji je uvek tu negde i to je to. Do sledećeg videa, puno vas ljubim i pozdravljam i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!